Pomože Bog narode, rekao hajde da snimim ovaj video zapis, pošto ne mogu da se oglasim na jednoj društvenoj mreži, upalit ću sa TikToka, tamo još uvijek nisam blokiran. Naprasno su me blokirali jutros pre podne na Facebooku i na YouTubeu, da se ne bi možda neko uključio, da ne bi se pozvao narod, pošto ovaj veleizdajnik danas zaseda u Skupštini. Samo me zanima šta će da zasedaju, vidjet ćemo. Krenuo sam pravac Skupštine, pa da se pogledamo oči u oči, da vidimo da li narod zaista želi da sačuva srce Kosovo i Metohiju ili da prepustimo tek tako kao da je to ništa. Vidjet ćemo šta će posle biti, da li će otići Vojvodina, Sandžak, jug Srbije, pa da ostane ovaj beogradski pašaluk. Ovo je stvarno sramota i svi treba da se zapitamo i sve ljude koje sam pozvao danas da izađemo u što većem broju. Jako me je stid kao čoveka, običnog smrtnika iz naroda, šta smo mi dozvolili, da ne možemo da se okupimo, da kažemo bagri koja radi za stranog okupatora, kažemo ovim domaćim izdajnicima da nema trgovine sa našom teritorijom, da nema trgovine sa našim narodom. Toliko od mene, uđite na moj profil Marko Dujković na TikToku, bit će uživo, vrlo brzo, gledajte uživo sramotu naroda, da mi ne možemo da se okupimo, da kažemo ne. Strašno. Zbogom.